Ok, nadam se čujemo. Pozdravljamo i dragi radnici svetlosti. Nadam se da ste dobro, da ste raspoloženi. Želim pre svega da vam se svima zahvalim. Ja sam mislila, rekao, sad kad stavim ovaj video, kao postavim pitanje, tako niko ne postavi, rekao, ću da isplivam, znači katastrofa. Hvala vam što ste mi postavili ove pitanje i hvala vam što ste, znači, toliko pitanja ste mi postavili, majko mi, znači, ja ne znam, će biti 50 videa od ovih pitanja. Ja sam to zamislila da to bude neka kratka pitanja, da to bude ono quick, a vi ga ono dali po nekim životnim, ozbiljnim stvarima, ali dobro, ne vezam, znači prećemo sve to. Čini mi se da je Kristina Georgijević super shvatila ovaj pojentu, ali dobro, idemo dalje. Primetila sam da su mnogi ljudi ispod, znači na fejsu isto pitali pitanja. Ok, važi, može i to. Znači, pogledat ću i ta tamo. Evo, pripremila sam ovdje smoothie da ne padnem u nesvest. Ove, od blebetanja, imam i vode. Moram da kliknem zvuk, ako mi se slučajno ne... Oh my god, oh my god. Imam backup ovdje zvuk, uvijek snimam to, znači 100 puta sam tako snim video i ono blebećem, ono u zanosu, ono inspiracija, Bog zna kako. I onda kliknem posle i ono kao... Znači, zvuk nije snimljen, tako da... Zvuk, backup on. Ove, sam ja ovdje malo ovako lijevo desno. Ok, znači kliknut ćemo prvo na ovaj... stvari neću na face, na YouTube. Znači, pošto sam rekla ispod videa na YouTube-u, ta pitanja idu sad prva. Ove, kaže Kristina Georgijević, kako izgleda tvoja fitness rutina trenutno? Izgleda kao jedna gigantska velika nula. Znači, totalni sam lenji gaša postala. I ove, non stop sam na ovoj, još uvijek sam na ovoj Rutherford ove, ishrani. Ugojila sam se jedan samo voće i veganske stvarčice i malo sam onako se ulenjala što tiče tih fizičkih vežbi, to se, ali nameravam da krenem sa tim na mom kanalu veganska ishrana, više toliko imam kanala, zaboravim kako se zovu, veganska ishrana, znači tamo ću postaviti neke vežbice, kako ja radim onako, nešto ću da smislim u tom fazonu, znači baš sam se inspirisala, inspirisala me Sunny Fruity Vegan koja je isto na ovoj ishrani, ali je krenula da radi vežbe i ove, ja ne znam koliko je oslabila, no možete provjeriti na njenoj ove, stranici, ima i video čak, znači nevjerovatne rezultate postigla devojka luda je skroz, ali se posvetila, znači mjesec dana, znači non stop je ove, i to nije radila neke, ne znam sad kako je ono, ludačke vežbe, ove, samo prosto je pokrenula to sve i dobila rezultate. Zato što ova ishrana koju sam ja, praktično nema nikakve masti i onda dovoljno je samo malo nešto da mažeš rukicama, voziš bicikli da ti to sve spadne. Ali eto, ovaj, nekim ljudima kao što sam ja, znači ni to nije dovoljno. Šta ćeš? Dalje, kaže ovako, Ivana F. Imam jednu prijateljicu koja svoj nedostatak samopouzdanja pokušala da nadoknadi. Čekaj da vidim. Ne, jao Bože, Google me zase. Kaže, ima jednu prijateljicu koja svoj nedostatak samopouzdanja pokušala da nadoknadi tako što omalovažava druge ljude, retko kad ima lepu riječ za druge i pokušava da se izdigne iznad svih, folira se i to je preočito. Ja razumijem da je to sve njena borba i da to nema veze sa mnom, ali pošto su takve okolnosti, ja provodim dosta vremena sa njom i ne mogu da se nekad ne iznerviram. Wow. Ako nešto pričutim, bude mi krivo što se nisam ispoljila, a kad nešto kažem, krene prepirka, pa mi samo pane vibracije. Šta da radim, kako se ponašam u njenom društvu? A ovo sa što ću kažem važi za sve vas koji živite s roditeljima, koji vas nerviraju sa partnerom, koji vas nervira sa cimerom, koji vas nervira, nema pa vas bilo kim, ono, ko vam ide na živce ponekad i prosto vam ne odgovara ta vibracija. Gle, ako si, znači to je uvijek govorim, ako si ono kao, moraš, jel, zbog nekih stvari, zbog nekih uslova trenutnih, finansijskih ili zbog nekog cilja koje ostvariš ili bilo kako, znači si primorana da budeš, da živiš sa nekim ko ti ide na živce ili da provodiš vrijeme na poslu sa nekim ili da se družiš ili šta znam, prosto gledaj uvijek, znači, pozitivne aspekte toga. Zašto to reći? Zato što ti to ne reći, zato što si ti sad neka žrtva, pa kao ti to sad moraš. Nemoj da imaš taj stav, nego preokreni situaciju, flipuj to, ono, u smislu, okej,
možda mi se sad ne sviđa ova osoba i njena vibracija, ide mi na žice i rado bi je pokosila sad, ali biram da ostajem ovde zato što od toga imam te i te koristi, koje će mi doneti to i to što ja konačno želim. I onda ćeš nekako to sebi osladiti, nećeš gledati sebe kroz tu neku prizmu kao žrtve, kao ja sam sad tu primorana zato što sam primorana i to je moja sudbina i bla bla bla. Znači, nemoj tako, jednostavno okreni na taj jedan pozitivni aspekt, zato što ne možeš ništa da izgubiš, možeš samo još više da se nerviraš, a ovako ti može biti dobro, možeš nekako psihički da se izdigneš iznad te situacije. I ove, kao i uvek, znači jednostavno okreni drugi obraz, znači gledaj, ti tereš svoju pozitivnu, nemoj se uplitati s njom u neke rasprave, da ti njoj objašnjaš kako ti znaš pravu istinu, šta je pozitivno, šta je nije, šta bi ona trebala promeniti, šta ne, ma kakve možete, znači to, ako kreneš nešto ni vratiti, znači jednostavno ignor, radi svoje, znači neka tvoje ruke budu zauzete nekim tvojim kreativnostima, a ne da blebećeš njom i da se nastaviš i šta znam. Prosto neke stvari moramo da prihvatimo. Ja 100 puta sam, evo, recimo sad Ivan i ja živimo sami. Šta vi mislite, da ja to nisam želela još pre 10 godina? Ali prosto tako je bila situacija i koliko god da smo se mi kao porodica skontali i snašli u svemu tome da se slažemo, prosto uvek je nekako, prosto je, ne znam, jednostavno to nije bilo nešto što je bio naš konačni cilj, naša želja, znači smo htjeli da budemo samostalni, ali prosto, eto, znači iz nekih razloga, kakvih god da su, tad nam je to tako odgovaralo i to smo nekako izdržali, jel tako, istolerisali smo se i nije uvek bilo lako, definitivno. Bila je milion situacija kad smo htjeli da se poubijamo međusobno, ali znaš, ono, gledaš svoje posle, zatvoriš vrata od svoje sobe i jednostavno, ono, pičeš svoje i to je to, nema druge, znači, jednostavno, nema drugog, ne možeš ti nju da promeniš. Znači, ona je takva kakva i bit će uvijek takva kakva ona hoće i bira da bude i to je to. Znači, eto, jednostavno. A u suštini, ako nemaš nekih, ono, kao, ako nemaš nekih razloga zašto bi s nekim morala biti, onda nemoj biti. Znači, ja se uopšte ne družim sa ljudima koji mi ne odgovaraju zbog nekih razloga. I to ne znači da ja te ljude ne poštujem ili ih ne volim ili ih manje cijenim ili nešto, nego prosto jednostavno osjećam da mi ne prijaju, volim ih iz daleka. Znači, stvarno najiskrenije. Treba da osjetiš šta tebi prije i uvijek treba gledaš tu svoju vibraciju. Ta tvoja vibracija, to je, brate, to ti je nešto najvažnije od svega. To ne smeš da iskiviraš i da ono zapostavljaš ni zbog koga, čak ni zbog sebe. Znaš, ono kad kreneš sebe nešto da uslovljavaš i to, jo, brate, znači ni sebe nemoj da slušaš. Samo gledaj tu vibraciju, da li ti nešto prija, kako se osjećaš. Znači, udahni, izdahni, ono, to je najbitnije. Eto, dalje, kaže Aleksandra, ritmu, majko, Aleksandra, bog te tvoj. Vidi koliko pitanja. Kako se pomiriti sa činjenicom da neko ko nam je bio najveća podrška u životu više nije sa nama? Najgore je to što sam shvatila kako funkcioniše zakon privlačenja i znam da ako se budem opirala da ću dobijati samo još više takvih negativnih iskustava. Smrt oca, dobro. Pročitajte vi, to je ovo drugi komentar, znači da ne bi vam sad sve čitala ovde. Umro je mlad, bez ikakvih problema zdravstvenih i mimo svog doma, mislim da sam mogla da mu pomognem, to mi dodatno staje na teret. Gledala sam blogerku sa kanala Safari duha i još sam više pala u oči jer me ona ubedila da čovjek pri smrti sam bira da li će se vratiti u ovaj zemaljski svijet ili će nastaviti tamo gdje je pošao. Otkud ona to zna? To me strašno uznemirilo i rastužilo jer je otac za života sve ostvario i jedino mi je bila želja da doživi kraj mog školovanja. Dobro. Tako se zanimam raznim stvarima, da ne mislim o tome, ali džabe sve me uveče stigne, a imam osjećaj da me niko ne razume i da bi mi jedina uteha bila da ga opet vidim zagrlim. Strašno mi nedostaje. O, Mimi. Bazi ovako. Znači, to je jako osjetljiva tema. Imam ja nekoliko videa u vezi toga kao zašto, kako ljudi odlaze. Mislim, ja nikad ne kažem neko umru, kažem otiša. Zato što kad imam taj, kad ja kažem to kao umru, onda imam nekako osjećaj taj konačnosti i to me tako
spusti, odmah se udeprimiram i ono, znači to sam izbrisala iz svog rečnika. Znači uvijek kažem, otiše. Otišla je. Zato što onda imam osjećaj da je ta osoba još uvijek tu, samo prosto nije u ovoj dimenziji, nego u nekoj paralelnoj dimenziji, nemam pojma. Znači, svi mi imamo neki naš lični osjećaj kako mi razmišljamo o tome, kako izgleda raj, da li raj postoji, da li postoji Bog, ne, odlazak duše, kako to sve izgleda, koje boje, kako izgledaju ti duhovi, da li su to duhovi ili da li veruješ u reinkarnaciju, bla, bla. Znači, svi imamo neke naše viđenje o tome, ja to sve poštujem, svaku ponosom, ali moj lični osjećaj, znači ono kako ja gledam na te stvari i ljudi koji su otišli, a koji su mi bili jako bliski, ja verujem u to, o tome priča ova, kako se zove, ja, imam njene prijevode na sajtu, ono što vidi anđele, ne mogu se osjetiti kako se zove, uglavnom, ona o tome govori. Baš imam jedan tekst na sajtu koji govori o tome. Znači, ona kaže da sve te duše, znači svi ti naši bližnji koji su otišli, oni svo vrijeme osjećaju našu vibraciju. Znači, oni nas ne mogu da vide, ono tipa gole dok se tuširamo ili ne znam šta god da radimo i to, ali oni uvek osjećaju, znači kad si ti hipersrećna, tvoje ćale to osjeti, razumeš? I to je ono što mene, znači, blow my mind, to mi je ono fantastično nešto, znači oni tačno osjećaju tu vibraciju, i onda kad si ti tužna, on to isto osjeća, i zato ne smeš biti tužna, ne smeš se davati u te neke melanholije, u te neke, koliko god, ali ja znam, znači koliko je teško, koliko je strah, znači, veri mi, znači, meni su oba roditelja živali, recimo kada je Ivanova majka umrla, ili kada je otišla moja baka koja mi je bila, ono, sve na svetu, znači, bukvalno me odgojila i podigla na noge, znam kako sam se osjećala i znam koliko je to, ono, znaš, kao neki osjećaj praznine i ono nedostajanja i ono kao, tako ti stalno dolazi misli kao, jo, posljednji put kad je pravila kolače, posljednji put kad je došla kod nas, posljednji put kad smo se vidjeli, posljednji put kad smo išli tamo na ovo mjesto ili na ono, znači, i tako kad se prepustiš tim nekim mislima, znači, ono, totalno te to odvede u neki down. Ja to pomislim 100 puta i raspočem se, ali to bude samo to, raspočem se i ono se bukvalno odmah podignem na noge. Znači, ne predajem se tome, to je nekoj kao konačnosti. Nego uvijek mi negdje stoji to u glavi da, ha, znači, ta osoba tačno osjeti tu moju vibraciju i ja hoću da ona zna da sam ja srećna. Ja hoću da ona zna da ja nju pamtim u najboljem mogućem svetlu. I ja hoću da ona zna da je sve u redu i da ja znam da smo mi zajedno i da smo svi mi jedno, sve duše, sva bića, da je to sve tu, samo što mi ne vidimo to sve. Ne možemo mi, ja se to skroz slažem sa Abrahamom, kada Abraham priča kako mi, ne znam, ljudi pričaju kao na planeti kao su... izumrle su pande, kao nema više pandi, ne znam, ima još 5 komada i zdravo. To uopšte, to ne mora da znači. Jer te pande možda žive negde, znači na ovoj planeti postoje neka područja koja su skroz neotkrivena. Znači možda te pande žive baš tamo i ljudi ih ne vide. Ili žive baš tu, ali se mimo iđu. Mislim, sad to neko možda zvuči smiješno, ali ja stvarno duboko verujem u to. Kada Abraham govori o tome. A to ti kažem zato što, ono, znaš, prosto... Ako ti sebe ubediš da je to konačno i da iza toga ne postoji ništa, ti ćeš tako da se osjećaš i tako ćeš da živiš. Ali ako prosto veruješ u tu neku ljubav, ako ti je smiješna ta konačnost kao što je meni smiješna, onda ćeš da znaš u sebi da je sve u redu i da smo svi jedno i da ćemo se svi ponovo vidjeti i da ta smrt je ništa, to je ono prašina, razumeš? To je samo da ta osoba nije sad ovdje s nama u ovoj dimenziji i gotovo. I tu je sav kraj. Kao što te pande, recimo, ljudi kao, ja, izumrle. Nije, ali možda ti njih ne vodiš. Nama, mi ljudi nismo, naši mozgovi su ono kao 5%, znači mi ušte nismo otvorili to sve. Mi ne možemo da sagledamo to sve, mi ne možemo uvek da vidimo tu širu sliku. Mi ne možemo da vidimo jednu trećinu slike, a ne celu širu sliku. I prosto tome uvek moraš dati nekog prostora kada razmišljaš, znači uvek moraš biti svesna toga da... Mi ljudi prosto ni ne bi mogli da podnesemo da vidimo sve, mislim, pretpostavljam. Zato i ne vidimo. I zato se i ne sjećamo svih stvari iz prošlosti, recimo, ono, to je isto bitno. Ovo što si mi rekla, gledala sam blogerku, ubedila da čovjek pri smrti sam bira da li će se vratiti u ovaj zemaljski svet ili će nastaviti tamo gdje je pošao.
ne znam, to prvi put čujem. Znaš kako, ja verujem ono što Abraham kaže, a to je da mi jednostavno, znači, kada osjetimo da nam je dovoljno ove vibracije i kada smo se zasjetili, da mi odemo. Jednostavno, ja verujem u to i zato nikada ne razmišljam, uvijek, znaš, gledam da to nekako poštujem, zato što je to izbor tog bića, znači tog čoveka. On je hteo da ode i jednostavno ja to poštujem i nema tu da se ja sad osjećam neki bes i da se ja nešto borim i da ja krivim sebe, druge, nemam pojma ni ja šta. Nema mi to nekako smisla. Znaš, prihvatim to. Prihvatim to, pomirim se sa time i jednostavno, znaš, ono, pogotovo jako me je utešilo to kada sam slušala kako je Abraham objašnjavao, kako, ne znam, kada, kada se to desi, kada čovjek umre, jel? Da bukvalno u tom istom momentu on ono kao skonta, znači kada izađe iz tela, jel, nema pojma kako se to deša, ne bi da ulazim u te neke detalje, pošto mi to ni ne zanima. Prosto ti skontaš kako je sve u stvari u redu, kako smo mi rođeni, ono, kako je dobrobit, ono, naše prvo i jedino, i kako nas ono život voli, kako je sve u savršenom redu i da nema, ne postoji ništa što je loše. Znači, ja to skroz verujem u to. I onda kada ti izađeš iz tijela, kada, jel, kao usledi ta smrt, u stvari to odmah postaneš svestan toga. Jer kada pređeš u, znači to Abraham govori, da ti kada pređeš iz tog nefizičkog stanja u fizičko stanje, ti zaboraviš na to da je sve u redu, razumeš, u toku života. Kao beba si, jel, kao svestan toga, ali kako prolazi život, okolina, roditelji, svi te ubeđuju u ove neke standarde i ti ono prosto to zaboraviš. I onda kada gekneš, kapiraš, ti skontaš to ponovo. Iu, jebote, pa sve je u redu, sve je savršeno, sve je ljubav, sve je radost, ništa nije slučajno, sve je predivno, život me voli, ja sam ljubav, bla, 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 kapiraš? I onda Abraham kaže, kao kad se desi recimo neki sudar, znaš, kao čuješ, srušio se autobus, poginulo njih 30, kaže, to se takav smeh čuje, jel, tamo negde, da je to ono kao grohotni smeh, prosto se smeju ti svi ljudi kada geknu, razumeš, i shvate da je sve u redu i da ono, sve brige koje su imali da nisu trebali da imaju i da su trebali to sve da puste i šta znam. Glavnom, dosta, neću više da previše na jedno pitanje, eto, to je ono što ja mogu da ti kažem. Kaže dalje. Sonja ovde nešto odgovara. Okej. Kaže Tix. Kaže, želim da pričam o astrologiji konkretno. Davno mi je astrolog rekao da neću završiti fakultet. Sada su okolnosti takve da ga zaista ne završam. Neće mi se muž baviti određenom profesijom. Moj momak se zaista time bavi. Zatim nešto što me brine i muči. Neću imati problem u trudnoći i razvesti se. Ja sad razmišljam, ako je to istina, čemu onda i udavanje? Ako on nije pravi, kako da se radujem budućnosti? Generalno, ono što želim da znam jeste da li astrolozi uvijek pogađaju ili je moguće promijeniti njihovu prognozu. Dobro. Pazi ovako. Ha, Sonja, kaže, pogađaju samo ono u šta veruješ. To, odlično si ovo rekla. Pazi, da, astrologija, znači, ja znam, pošto je moja mama, znači, leti se bavila astrologijom, kad sam ja znala za sebe 150.000 godina. I ona mi uvijek govorila da je astrolog ne može biti svako. Znači, uvijek moraš kao i šta god u životu da ti neko stane ispred tebe i priča, pa tako i taj astrolog, kad stane ispred tebe, moraš da osjetiš energiju s kojom ti priča i da vidiš ko tebi to priča, neka budala ili neka legit ona osoba, znači neko ko je dobro nameran. Znaš, astrolog je kao, ne znam, neka vrsta, ne znam, ono, pedagog, psiholog, mora imati tu neku notu u sebi. Znači, ne možeš ti samo reći čovjeku, e, tu ćeš se udati, tu ćeš biti bolest, tad ćeš geknuti, a bla, bla, razumeš, ono, jebote, ispreskačeš čovjeka. Mislim, ne znaš ko stoji ispred tebe, neko će, možda nije jaka osoba, pa će ono se ubiti, razumeš, od brige razmišljajući. Tako da, ja ne volim, znači, kako da kažem, svako ko sebe tako, ono, smatra da je ono strog, pa on se tako nešto samo na tebe izbaci kao neku mudrost, to je on sad pročitala ili šta znam. Znači, ti kao osoba koju to zanima, moraš uvijek da gledaš ko ti to govori. Znači, nemoj sve da shvataš zdravo za gotovo. Pod broj 2. Astrologija sama po sebi je nešto što nam je dato. Znači, astrologija je, ja verujem u to, znači, to je istina. Ali, ti moraš uvijek da gledaš to. Astrologija ti da
Znači, položaj planeta kad se ti rodila je takav i takav. I ti imaš određene osobine, karakterne ili ne znam, nešto na čemu bi bilo dobro da poradiš ili ne znam, ovo imaš u izobilju ili ne znam. Znači, tebe određenu, znači, ovaj, imaš tebe sa određenim osobinama, kapiraš? I sad tebi kroz taj horoskop kad ti neko govori, ti u stvari možeš da vidiš te neke svoje prednosti i onda to da iskoristiš. Znači, taj sam, taj horoskop i ta astrologija ne može da odredi tvoju sudbinu, to samo ti možeš. Ali može da ti pomogne da bolje vidiš sebe, da bolje vidiš svoje loše i dobre strane, svoje prednosti, svoje mane i onda to da iskoristiš u svoju korist. Eto, tako bih ja to, ovaj, znači, jer naša je poslednja, znači, tvoja je poslednja, ti sama ćeš sebi, ono, drubiti glavu ili ćeš napredovati u životu, to samo od tebe zavisi. A, ovaj, eto, horoskop može ti pomognu u tome. I ja, sve do sad što mi je mama govorila, sve se obistinilo. Znači, sve. Od A do Š. Znači, to jeste stvarno tako, ali 100 puta mi je rekla, evo, ovdje imaš, ne znam, kada sam imala najveća prevrtanja, ne znam, ono, sa, u odnosima, recimo, sa porodicom ili sa nekim, ili vamo, ili namo, kad sam nešto morala se menjam žestoko, i to je sve bilo tu, to ona meni sve lepo rekla, znači, ja sam to sve videla, ali ja sam tad mogla da izaberem, a, neću, bla, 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 ali sam ja izabrala da napredujem u životu, ali mi je značilo, znaš, kad mi je ona to govorila, da sam nekako, ono, prosto znači ti to kao podrška, eto, to je to. Dalje. Marija Nikolić kaže, sa čim farbaš kosu i sa čim je neguješ? Imam video o tome, znači, Marija, evo je Aleksandra odgovorila, farbam kosu, znači, neon blue, ne vidi se sad ovde, ovaj, na ovom svetlu, neon blue se zove farba Directions, imaš u Aleksandru da kupiš, oko 1000 dinara košta i ono što mi je najviše za kosu jeste da koristim ulje, znači svaki put prema što ću da operem kosu, dan pre toga, u stvari veče, ja natopim kosu sa uljem, stavim moju malu kapicu plastičnu i, ove, i tako prenoćim, znači s tim sutra operem kosu. Dalje, kaže Sonja, evo ja nemam pitanje, iako imam dosta prepreka, kontrasta, sve puca sa svih strana, tako ti je to. Znači, meni isto, naučih ja da se svi odgovori nalaze u meni, samo nekad ne želim da ih vidim. Haha, PS, lepa ti je kosica. Ljubim te, Sonja, jeste, tako je, znači, kontrasti te uvijek piče. I šta god u životu da postigneš, gde god da stigneš što si želela, na sledeći korak, na sledeći korak, na sledeći korak, znači, uvijek će te čekati novi kontrasti. Ti kontrasti, znači, ne možeš da pobegneš od njih. I zato život nije konačna stvar, nego večna promena, ono kao kako filozofije rekao, život je večna promena, stvarno večna promena, zato što ti stalno možeš da biraš ili da stagniraš ili da se menjaš. Kad biraš da stagniraš, propadaš, znači totalno ono, izjedeš samo sebe, raspadaš se, ono, katastrofa. A kad biraš ono kao da prihvatiš da ono zagrliš te kontraste koji tu na živce, razumeš, koje te nerviraju sve, kad ono kao izabereš, ej, znaš šta, nervira me ovo i hoću ovo, a nemam ga još uvijek, ili hoću budem tamo, nisam još uvijek tamo, okej, to sve prihvatam, stižem tamo, mogu ja to, znaš, ono, kad sebe, ono, prigrliš to što te nervira i prihvatiš da je to samo trenutno stanje, znači, to može da se menja, ti, brate, napreduješ ovako, znači, nema šta. I uvijek će te to stizati gde god da si, znači, šta god da sam u životu ostvarila ili ne znam šta, već za 5 minuta sam htjela nešto drugo. Mislim, ne nešto drugo, nego nešto još novo, ili sam videla nešto na ulici pa mi je ono kao, oh, hoću ja to, ili na internetu, ili šta god, znači ti kontrasti, to piče non stop. I što se tiče odnosa, i što se tiče želja, ima svega. Naki kaže, da li bi mogla neka snimiš TMI i tag? TMI i tag, sećam te se, znači nisam zaboravila, snimiću, ali to će sve ići na onaj kanal Hatshepsuta, znači gde mi je make-up i tako te stvari, ovde ovo je malo su ozbiljnije teme na ovom kanalu. Ovo prije ovaj banana smoothie. Molim te, pomozi mi, ima jedan dečko koji me smara, stalno mi komentariše slike, statuse, bla bla, ne znam šta da radim, blokirala sam ga, ovo mi nešto prijeti, pa ne znam, to ne mogu ja ti pomognu, kako ja mogu ti pomognu, ignore, ignore. Kaže Sara, što me nervira, ovaj, umjesto da piše kao ono proširi, on kaže translate. Ej, Google, Google. Kaže, evo moje pitanjice, kako da ostvarim posao za sebe ako ne znam šta je to? Interesantno.
trenutno sam na nekoj prekretnici života gde ne znam da li bi išla dalje studirati ili tražiti neki posao koji će mi ispuniti. Faks koji sam završila ne podnosim, svaki dan staža koji moram odraditi mi je bljak i znam da to ne želim raditi sigurno. Jo Bože, zašto mi ljudi sebi to radimo? Zašto sebe prisiljavamo da radimo neke stvari, da se bavimo nečim što ne želimo? Zašto to radite ljudi sebi? Jer vi znate koliko ovaj život kratak da biste vestovali vremena tako. Svaki tren znači je zlata vredan. Ovako ti prođe život. I onda se pitaš, ja što nemam opet 25, sad bi ja drugačije. Znači, današnji dan sve se računa, sve. Ja se jako protivim to da radimo nešto protiv svoje volje. Zato što sam sama sebi to godinama radila i kad sam jednom pukla s tim, znači sad ono sam, čim samo čujem tako nešto, ono poludim. Evo neko zvoni. O, Bože. Valjda je Ivan čuo. Nadam se. Ivan radi u drugoj sobi, ali ima slušalicu. Evo ga. Ne znam ko je došao.